Realizacijom mera energetske sanacije Ministarstva rudarstva i energetike biće poboljšana energetska efikasnost 57 domaćinstava na teritoriji opštine Dimitrovgrad. Građani su dobili pomoć za uređenje termičke izolacije, ugradnju kotlova na gas ili biomasu i za zamenu stolarije, gde je bilo i najviše prijava. Do 50% troškova finansiraju Ministarstvo i lokalna samouprava, a ostatak korisnici subvencija. U mom slučaju, subvencija je 40% od ukupne vrednosti investicije, što je veoma značajni udeo u celoj priči i deluje podsticajno. Kuća mi je izrađena 1960. godine sa drvenom stolarijom, tako da već je propala. Ja sam konkurisao za 135.000, polovinu sam dobio. Prozori su nam stari 100 godina i kuća je 100 godina stara, 112 godina. Tako da bi nam mnogo značilo, manje bi trošili, grejanje nam je na pelet i sad trošimo 3 tone, znači tonu i po ćemo da trošimo. Zorana Mihajlović, potpredsednica vlade i ministarka rudarstva i energetike, kaže da će se kroz konkurse za poboljšanje energetske efikasnosti i ugradnju solarnih panela i narednih godina ulagati u izgradnju elektroenergetskog kapaciteta, jer je ključ energetske efikasnosti ističe u domaćinstvima. Kada se završi ovaj prvi proces, da tako kažem, energetske efikasnosti, u proseku će se potrošnje električne toplotne energije sniziti za 20%. Negde će biti 25%, negde će biti 17%, ali u proseku negde će biti 20%. Mi smo takođe izračunali da ukoliko u naredne 3 godine budemo ulagali minimum po 200-250 miliona evra, na kraju ćemo dobiti situaciju i rezultat za 3 godine da je na nivou države, dakle, snižena sigurno potrošnje električne toplotne energije na nivou domaćinstava minimum za 35-40%. To mnogo znači, to je bukvalno proizvodnja jedne ili dve naše termoelektrane najveće. Verujem da će ministarstvo uzeti ovo kao primjer dobre prakse i da će u narednim godinama opredeliti značajnija finansijska sredstva i na taj način stići i do poslednjeg građanina naše zemlje koji ima potrebu za energetskom efikasnošću i na taj način stvoriti komfor za sebe i za svoju porodicu. Ministarka Mihajlović je rekla da nije slučajno što su prvi ugovori dodeljeni građanima Dimitrovgrada, jer je ova opština najbrže i najefikasnije odradila sav posao za realizaciju projekta. Vladica Dimitrov, predsednik opštine, kaže da su prepoznali značaj podizanja energetske efikasnosti i da je ponosan što je Dimitrovgrad među prvim lokalnim samoupravama na koridoru energetske sanacije kuća i stanova. Ovoj opštini je na konkursu ministarstva odobreno 2,6 miliona dinara, a još toliko je izdvojeno iz lokalnog budžeta. Dimitrovgrad je opština koja najveći procenat aerozagađenja dobija na neki način od individualnih ložišta, tako da će ovo biti jedan ozbiljan korak u zaštiti životne sredine. Još jednom da se zahvalimo ministarstvu, mi ćemo sigurno kao opština odvojiti sredstva i u narednoj godini i da praktično imamo grad koji je čitav energetski efikasan. Na ovogodišnjem konkursu pomoć za realizaciju mera energetske sanacije dobilo je 67 lokalnih samouprava.